tako smešna priča. Devojke, ćao. Jesu svi uradili domaći zadatak? Ja nisam. Hoćete me kazniti? Nisi uradila domaći. Sad ću razmisliti koju kaznu da vam dam. Samo ne test, molim vas, samo ne test. Dobro je. Smislila sam. Sad će biti test. O, ne! Spašavajte se ko može! A gde ste pobegli? Nećete se sakriti od mene. O, mirno. Sad ćemo videti gde se možemo sakriti u školi. Možda ovde? O, ovaj ormarić je zauzet. Šta? Ogo! Našla sam neku tajnu sobu. Treba se brzo sakriti. Učiteljica već dolazi. E, Roxy, gde si? Upravo sam je videla ovde. Misliš da si se zatvorila u ormariću i gotovo? Misliš da ga neću otvoriti? Imam tajno oružje za to. To je moja super olovka. Gotova si! Sad ću te uhvatiti. Izlazi bolje sama. Mamice? U pomoć! Juri me! O ne! Stiže me! Stala sam na Lego kocku! O ne! Pustite me, molim vas! Hajde, hajde. Izlazi, Roxy. Imam ideju. Ovo je za vas. Je li to pauk? Plašim se insekata. Skinite ga sa mene. Roxy. Uhvatit ću te ja. Vidim te. Nećete me uhvatiti, u kućici sam. I gde je učiteljica? Ajoj! Ups! Izgleda da sam pogrešila. Ćao, ćao! Aha, tu si! Eto ti! Predaj se! Mamice, plašim se! Dobro, olovka nije pomogla. Koristit ću pesnicu. O ne, vezali su me. Kako sad da pobegnem sa časa? Šta? Da pišem test? Ozbiljno? Kakva užasna kazna. Ne znam ništa. Jesi mislila da ćeš se sakriti od mene? Kako da ne? Izgleda da sam pobegla od ove strašne učiteljice. Treba se bolje sakriti da me ne nađe. O ne, izgleda da čujem njene korake. O ne, blizu je. Chloe, Chloe, gde si nestala? Upravo je bila ovde. O ne, oznojila sam se. Šta je to? Vidim te, nevaljalice. Predaj se. Nećeš pobeći od mene. Uhvatit ću te. To ćemo još videti. A šta uradim? Ovako. Eto vam. Kakve zvezdice. Gotovo. Platit ćeš za to. Moram izdržati. Jako teško. Ja sam već blizu, mala. Jel mi se učinilo ili je upravo proleteo avion? Dolazim. Šta? Pa ja sam već u svemiru. Kako je lepo ovde. Stani, mala.
Ja sam rekla da nećeš pobeći! Jao, šta je to? I dalje te vidim! Vreme da iskoristim moje novo oružje! I to će biti... Da, laserski pokazivač. Oprosti se sa svojim konopcem. A, ne! U pomoć! Padam! Izgleda da sam u redu. Treba odmah bežati dok me učiteljica nije uhvatila. Stani, vreme je da pišeš test. Vraćaj se. Ne, samo ne to. U pomoć! Da, mala. Hajde, čekam tvoj test. Roxy, da li znaš nešto? Plašim se da pogrešim. Jadne devojke, već pišu test. A treba se brže sakriti dok me učiteljica nije uhvatila. Pišite, pišite. Hajde! Veoma dobro. Nije loše. A ko je to? Izgleda da sam našla poslednju nevaljalicu. Ovog puta ću koristiti svoj super, dugački lenjir. Da, evo ga. Hajde, izlazi, linci! Ne, učinilo vam se, a nema me tu! Kako teško! Ostalo još malo! Šta? Gdje dalje? Ne! Ispred mene je zid! Znači, moram ići gore? Da, tačno! Tako je, odlično! Šta? Neverovatno! Wow, hajde, Linci, verujemo u tebe! Pa dobro, tako mi je još zgodnije da te uhvatim! Eto ti! Ne dirajte me! Ha, imam te! Eto vam! Izvolite! Šta je to? Žvaka! Izvinite, devojke. Ne znam šta mi je bilo. Tako vas volim. Jesu svi živi? Gledajte, naša učiteljica je postala dobra. Jadne, ne bojte se. Hoćete čokoladu? Imam dovoljno za sve. Poslužite se, drage moje. Hvala svima ko prati i lajkuje naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, čao!